Jovan Janičić, 17. septembra. Ili 18. Ne znam koji dan. Prvi koraci. 18. nedelja. 18. Boga mi nedelja. Ovo su moji prvi koraci. Bravo, sine, bravo. Ovo je srećna majka. Hoću da stavim na YouTube tako da... Ne budem. Ajde, jo. Dođi, mam. Bravo, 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 bravo. Opa. Eka. Nemoj tamo u stvari mrak. To je tatin sin. Mrak. Juro. Ajde, dođi. Dođi ko mame. Dođi. Opa. Samo nešto pronaš. Jovo. Jovo. Ajde. Neće. Evo me, tata, evo me. Dolazim. O! Idemo, ja. Jova. Jova. Oha.